Tonus prevara veka. To pišu novinama. Pa onda piše trgovci povlače tonus hleba iz prodaje zbog prevare. To danas piše Blic. Samo su neki od naslova koji su se u protekloj nedelji, a i danas, evo, provlačili kroz štampane medije. Šta je sporno sa tim hlebom Tonus? I da li je proizvođač koji se zove Trivit lažno na ambalaži isticao da njihovi proizvodi pomažu u lečenju dijabetesa i kancera, kao i da imaju licencu Ruske akademije nauka? Kako je reagovala tržišna, kako sanitarna inspekcija? Kakva kazna preti eventualno proizvođaču? Pitanje su za naše goste Ivana Kadovića, on je koordinator za zaštitu potrošača u tržišnoj inspekciji, za Gorana Stojkovića, on je i sanitarna inspekcija Ministarstva zdravlja, i za Veru Šćepanović, Vera je vlasnica firme Trivit koja proizvodi tonus hleb. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Šta se to dešava? Dakle, ste videli sve ove naslove ovih dana u štampi, videli ste? Ne samo da sam ih videla, ja ih živim već 9 dana, koliko traje neka opšta organizovana kampanja protiv naše kompanije Trivit i Tonus hleba, vrlo orkestrirano u tabloidnim medijima. I svi kažu da ste vi u stvari obmanuli kupce. Ne kažu svi. U tim tekstovima se kažu. Tim tekstovima kažu. Ali sam uverena da potrošači naši to nikada neće kazati. Zato što oni imaju iskustvo i oni veruju više sebi nego tabloidnim medijima. Ni u čemu nismo obmanuli kupce. Mi po važećem zakonu Republike Srbije i po pravilniku koji tek treba da bude usvojen, nećemo imati pravo da ističemo nikakva zdravstvena svojstva hrane. A svi i lekari i laici znaju koliko hrana utiče na zdravlje čoveka. Naš organizam se neprekidno u svakom momentu obnavlja od hrane koju jedemo. 120 dana je vek eritrocita. Za 7 godina se obnovi naš kostur. Sve ćelije imaju svoj vek trajanja. I ako mi počnemo sada da se hranimo onako kako treba, sa kalorijama koje su bogate, proteinima, enzimima, mineralima, vitaminima, sa puno biljnih vlakana, naše će telo za pola godine i za 3 godine biti sasvim drugčije nego što je bilo prošle godine. Kako krenula cela priča? Pa tržišna inspekcija je obavila kontrolu po prijavi koju je podnela Tatjana Vehovec, ona je urednica jednog bloga. Ona je bila šokirana činjenicom da je baba od njene drugarice prepisane medikamente zamenila hlebom, jer na tom hlebu, na spornom hlebu, piše da je lekovit. Da, bila je prijava podnesena tržišnoj inspekciji. I šta ste vi uradili? Prijava je bila da se provere te zdravstvene izjave, da li on zaista leči ili ne leči, koje se pojavljuju u oglašavanju proizvoda. I tržišna inspekcija reagovala po prijavi i odeljenje Novi Sad tržišne inspekcije obavilo kontrolu u Trivitu i ustanovilo je da je izjava na ambalaži neistinita, a izjava koja je bila na ambalaži kao oglas, jer ambalaža je oglasno sredstvo, da se Tonus hleb pravi po licenciji Ruske akademije nauka. Da li je to istina ili nije? Nije, zato što jednostavno tržišnoj inspekciji nije prezentovan dokaz za tu tvrdnju. Znači, izjava je neistinita i kao takva sankcionisana tržišna inspekcija izdala rešenje i zabranila oglašavanje na taj način. A zašto ste vi to napisali na svojoj ambalaži ako u inspekciji kažu da to nije istina? Mi smo postupili po nalogu inspekcije. Mi smo inspekciji dali dokaze, dali smo ugovor sa firmom Akadem Produkt, čiji je osnivač i vlasnik akademik Vladimir Mihajlović Antonov. I iz prostog razloga što je najjednostavnije da jako puno mesta na ambalaži zauzima da mi pišemo o Akadem Produkt, autor Vladimir Mihajlović Antonov, Ruska akademija, koji je u okviru Ruske akademije nauka. Mi smo samo stavili Ruska akademija nauka da se zna odakle taj čovek potiče. Međutim, striktno, pravno, formalno mi jesmo napravili prekršaj. Ali suštinski nismo, zato što mi, ja sam 2008. godine bila u Moskvi, potpisala taj ugovor, prezentovala ga tržišnoj inspekciji sa tom firmom iz Rusije. Imam ugovor o licenci koji se obnavlja svake godine. Proizvod se strogo kontroliše. U njemu ne sme da bude nikakvih aditiva, konzervanasa, boja, dodataka, ničega. To je jednostavno proizvod samo od proklijelih žitarica i besplatno ima samo proklijele žitarice i ništa, i vodu, i so, i ništa drugo. A u kvasnim imamo još jednu malu količinu kvasa i u određenim vrstama hleba imamo i dodate semenke. Ovih dana, juče su nas u Blicu napali da čak neistinito govorimo o kalorijama. Mi na svakom proizvodu imamo kalorije
onoliko koliko taj hleb ima kalorija. Naravno da hleb koji ima 4 vrste semenki, bundevu, suncokret, susa, milana, ima više kalorija nego ovaj običan, naturalni ili besposni. Iz Ministarstva zdravlja su stigle najave da će se pokrenuti šira akcija kontrole nedozvoljenih zdravstvenih izjava o proizvodima. Šta ćete uraditi? Šta ste čekali do sada? U principu tako je. Preduzeta je akcija, nismo čekali ništa. Znači, inače, sanitarna inspekcija radi po planu i programu. Problem je možda manjak ljudi, tako da su uglavnom inspekcije u tom delu išle po prijavama. Tako smo imali ranije neke prijave. Da li bi uvijek čekati prijavu? Šta bi se desilo da koleginica Tatjana Vehovec nije podigla prijavu? Ne čekamo prijavu, nego kažem da imamo određene planove i programe rada. Inače, što se tiče samih tih zdravstvenih izjava, te zdravstvene i nutritivne izjave nisu zabranjene. Kod nas još nisu dobro uređene za oblast sve hrane. Uređene su samo za oblast hrane u Ministarstvu zdravlja. Uređene su samo za oblast hrane koja se zove dijetetski proizvodi. A da li je to ove proizvode ili nije? U ovom slučaju tonus hleb ne spada u dijetetske proizvode, tako da ga kontrolišu kolege iz drugog ministarstva i koji također imaju ovlašćenja po zakonu o bezbednosti hrane da kontrolišu tu vrstu oglašavanja i reklamiranja tog proizvoda. Dobro, ali inače, samo da vam kažem, biće uređen taj deo zdravstvenih i nutritivnih izjava. Radna grupa Ministarstva zdravlja je upravo završila predlog nacrta pravilnika o zdravstvenim i nutritivnim izjavama i očekuje se da će biti donet do kraja ove godine. A što se tiče tih zdravstvenih i nutritivnih izjava, one su inače u Europskoj uniji dozvoljene, postoji propis o tome, i EFSA i sajt EFSA sadrži tačno određene dozvoljene zdravstvene i nutritivne izjave. Isto to, znači, bilo koji proizvođači koji su se razmišljali koju vrstu zdravstvene izjave da stave na svoj proizvod, mogli su da vide i upućivali smo ih na to. Znate da je naše tržište preplavljeno raznim proizvodima koje navodno leče sve bolesti. Od raste kose, od kosti postaju zdravije, tope se kilogrami, o potenciji da ne priča, već više niko nema problema sa tim u celoj Srbiji, a i šire. Neko mora da proveri sve te proizvode. Tako je. Ko to radi? Moram da naglasim onaj izraz lečenje. Zašto je to nedozvoljeno? Postoji propis, znači zakon o lekovima i ne mogu da setim, pošto to nije moja oblast, izvinite, i zakon o bezbednosti. Šta, imena zakona, možete se. Tako je, imena zakona, ali to je zakon o lekovima i medicinskim sredstvima, koje kontrolišu takođe kolege iz Ministarstva zdravlja, iz druge inspekcije, i on se odnosi striktno na lekove. Taj zakon moramo posebno da gledamo, jer hrana nije lek. Zakon o bezbednosti hrane uređuje oblast bezbednosti hrane. A to je drugo ministarstvo? Ne, Ministarstvo zdravlja kontroliše lekove, a bezbednost hrane kontrolišu dva ministarstva, ali on uređuje Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo zdravlja. On uređuje upravo i daje nam osnov za visoku zaštitu zdravlja. Da li smo mi kao kupci, kao potrošači, bez obzira šta da kupujemo, bilo gde u Srbiji, u bilo kakvoj prodavnici, bez obzira da li ona privatna, mala, na ćošku ili veliki supermarket, potpuno bezbedni da ćemo kupiti ono što piše na deklaraciji. Nas kao kupca ne interesuje da li je eventualno proizvođač pokušao da zarad reklame ili bilo čega drugog napiše nešto na omotu proizvoda što možda nije istina. Nas interesuje da nas država zaštiti u tome da se ne prodaje ono što nije u pakovanju. Moram opet da citiram taj zakon o bezbednosti hrane koji jasno i nedvosmisleno kaže da je privredni subjekat u poslovanju hranom taj koji je odgovoran za stavljanje u promet hrane i sve što se oko toga tiče. Od deklaracije do informacije koje idu potrošaču. Dobro, ali neko mora da ga kontroliše. Normalno, kontroliše ga inspektori nadležni za tu vrstu kontrole. Da. Tako i deklaraciju i te zdravstvene izjave. Ja sam htela da kažem samo za zdravstvene i nutritivne izjave. Nama kad je bila prvo tržišna inspekcija, mi nigde nismo na proizvodu napisali da on leči.
pomenuta gospođa koja je sa bloga pokrenula i tabloidi koji su to prihvatili orkestrirano već 9 dana. Znate da je jedna žena ostavila lekove? Ja ne znam to, zato to je tako napisano. Ne znam njeno ime i prezime i ne, to je samo možda priča. Zašto bi ostavila lekove? Ali nije priča, ako je to napisano, ako je to napisano vi to na jednom... Da, ako je to napisano na jednom ozbiljnom blogu, to onda nije. Vi smatrate to ozbiljan blog? Da, ja to smatram ozbiljnim blogom, ali to sada nije pitanje. Pitanje ja je, mislim da bi to trebalo da, treba da se kaže taj i taj čovek, dobro. To mu se desilo, lepo, a ne jedna žena, baka od moje drugarice. Nigde ne znamo koja je to X osoba. Dobro. Nigde ali, nije rečeno ta i ta osoba. Ja sada imam more potrošača sa imenom, dobro, ako postoji neka se da... Lekoviti hleb. Lekoviti hleb, jeste, lekovit. Ja i dalje tvrdim i znam da je on lekovit. Ne smeju čajevi da napišu Kamilica, Žalfija, majkina dušica, uvin čaj. Niko ne sme da napiše da je lekovit. Zato što je to tako zakon odredio. Ali oni su i tekako lekoviti. Ja sam 15 godina radila u zdravstvu. Imam 15 godina radnog staža kao lekar. E, vi ste lekar po struci? Da, ja sam lekar. Doktor medicine. Onda nam objasnite to iz stručnog ugla. Ja ću vam objasniti. Onda ste stručni za tu vrstu objašnjenja. Sigurno sam stručna. Jer sam 15 godina radila u zdravstvu, 15 godina radim u prehrambenoj i poljoprivrednoj tehnologiji. Tako da, apsolutno razumijem i procese proizvodnje od njive do trpeze i kako znam šta se... Kako je onda vaš hleb lekovit? Naš je hleb lekovit zato što pomaže u sprečavanju i lečenju dijabetesa. Nijedna tableta za lečenje dijabetesa tipa 2, koja je deklarisana kao lek, ne može da leči, izlečiti ga ne može niko, ne može da leči dijabetes tipa 2 bez pravilne ishrane. A pravilna ishrana sa fizičkom aktivnošću može da leči pacijente dobar deo i bez tableta. Druga je stvar što zakon to ne dozvoljava da se javno kaže. Ne može da se kaže da se mi pravilnom ishranom i fizičkom aktivnošću možemo boriti protiv masovnih nezaraznih bolesti, tipa metabolički sindrom, dijabetes tipa 2, hipertenzija, koronarna bolest, hiperholesterolemija, angina pectoris. Ali verujte, ceo svet zna, u Americi se nikada za dijabetes tipa 2 prvo ne prepisuju lekovi, nego se proba promenom režima ishrane i fizičke aktivnosti izlečiti čovek bez tableta. Znači, mi nikakvu nutritivnu i medicinsku izjavu nismo dali koja nije istinita. Još nešto da vam kažem. Blic je 21. novembra, znam tačno datum, zato što je to Aranđelov dan 2010. Na svom portalu može da se kaže ovako, biljna vlakna, adut za svaku dijetu. U tom članku ima daleko više nutritivnih i medicinskih izjava nego što ima u tonu s hlebom. A 300 grama tonu s hleba sadrži dnevne potrebe odraslog čoveka za biljnim vlaknima, magnezijum, gvožđe, E, vitamin B1, vitamin lizin, metionin i triptofan. Mi imamo biohemijske analize za proizvode za svaku etiketu. Dobro. I svaki taj hleb ima različite kalorijske vrednosti, zato što su to jednostavno različiti hlebovi. Jedan je samo od isklijalih pšenice, drugi ima isklijale raže, treći ima helde, ovaj ima 4 vrste semenki. Pa naravno da taj koji ima 4 vrste semenki, bundeva, suncokret, susam i lan ima više kalorija. Ja se izvinjam, ali vi ste na ambalaži napisali da je proizvod proizveden po licenciji Ruske akademije nauka. Ja to i kažem da je to moja greška. A to pojačava zdravstvenu izjavu, pojačava. Ja imam klinička ispitivanja sa Ruske akademije nauka. To nije dobar marketing, taj koji se bazira na neistinitoj izjavi. To nije neistinito, zato što moja klinička istraživanja... Tržišna inspekcija je utvrdila da to nije istina. Oni pravno, formalno nisu dali licencu, nego je dao akademik koji je vlasnik Akadem produkta. Kao što nisam ja nosilac licence, nego firma Trivit, a ja sam vlasnik Trivita. Otprilike tako. Znači, to je samo greška u izražavanju i mojoj neopreznosti, za čega ću debelo da platim. Ali nijedna nutritivna i zdravstvena isprava nije neistinita. Zakon ne dozvoljava da ona bude objavljena. Kada bude uređen pravilnik, mi nigde nećemo smeti da kažemo potrošačima javno da se sa tonu s hlebom može lečiti dijabetes tipa 2, da je to dobro za ali moćemo vjerojatno kažemo dobro je za pravilnu ishranu vaše dece. Ja imam sada imena i prezimena ljudi, ne znam već koliko, desetina i stotina, koji se ovih dana javljaju i hoće da kažu ja sam taj i taj, ime, prezime, adresa, telefon, mail i da izjave da su se oni izlečili i od čega su se izlečili. Zato što sve masovne nezarazne bolesti se mogu sprečiti pojačanjem opšteg zdravlja. A mi ne možemo biti zdravi ako nam creva se svakog dana nečiste. Ako mi ne unosimo muškarce 35 grama, žene od 28 do 30
biljnih vlakana dnevno, koji upijaju sve otrove, koji hrane naše korisne bakterije, more i more bolesti, ja sad to ne smijem ni da kažem javno, zato što ću, opet će sutra da izađe neki članak. Pročitajte šta piše u Blicu 21. novembar 2010. Pustite novine, pustite bilo koje druge novine. Pa zato što je 9 dana traje kampanja protiv nas. Dajte mi da pričamo. Cilj ovog razgovora mora da bude da na kraju ovog razgovora iznesemo zaključak. Evo ja ću vam reći zaključak. Samo da vam kažemo biljne vlakana. Zajedno ćemo ga formulisati. Dakle, vi govorite sve vreme. Vas dvojice ćutite. Ali samo da vas pitam za biljna vlakna. Da se mešamo u monologu. Da, ali morate da se mešate. Vi nama morate da kažete konkretno. Evo da vam kažem, biljna vlakna mogu da budu lek. Mogu li ja nešto? Znači, možemo da izdvojimo biljna vlakna i da ga deklarišemo kao lek. A ni jedna izdvojena supstanca ne može imati toliko lekovita svojstva kao integralna hrana iz kojim jedemo. To je sve potpuno jasno što vi govorite. Meni kažu kako ste mogli da napišete neka hrana bude lek. Ja sam stavila Hipokrat, dve tačke neka hrana bude lek. Mogu da budu lek ako su u hrani. Znači, jeste ako su u hrani ne mogu, ali ako ih izdvojimo zakon, možemo. Pa to sad, samo govori šta, kakav to je to zakon. Slušali, sad malo pa to samo govori kakav je to zakon. Sa ove strane koji kontrolišemo primjenu i zakona i usklađenost vašeg proizvoda ili vaših proizvoda, znači privrednih subjekata, usklađeno sa propisima. Znači, nisu zabranjene zdravstvene izjave, nisu zabranjene nutritivne izjave, one moraju samo da budu usaglašene i sa naučnim dokazima. A recite nam još direktno, da li je nešto sporno u ovom hlebu? U ovom konkretnom proizvodu. Dakle, mediji pišu da je sporno. Da li je sporno samo to što ne leči ili i nešto drugo? Dakle, da li da i dalje ljudi kupuju ovaj hleb po vašem mišljenju, prema podacima do ovog jutra? Svaka izjava, evo sad ću uopšteno vam reći, svaka izjava, vrlo direktno odnosi se na ovaj proizvod i sve ostale proizvode koji imaju zdravstvene izjave koje nisu zabranjene, nego moraju da budu opšte prihvaćene, naučno dokazane. To je ova izjava leči, je li tako? Leči, ne može da se koristi. Ne može da se koristi leči. Čaj što je lekoviti. Čaj lekoviti, ali mi ne smemo na čaju da napišemo da je lekovit. Izvinite, mogu li ja sada da mene prekinete? Jako puno dijagnoza da je čaj potreban uz lekove. Nigde mi nismo rekli da je ovo leči. Mogu li da kažem samo šta je zdravstvena izjava? Znači, zdravstvena izjava je ona izjava koja dovodi, koja u stvari direktno ukazuje, upućuje da određena hrana, vrste hrane ili određeni sastojak hrane ima značajan uticaj na smanjenje faktora rizika bolesti. To je definicija iz knjige, ali nas interesuje u praksi u vezi sa ovim proizvodom. Koja je vrlo bitna i ona svaka izjava koja se izjavljuje mora da bude jasna prosečnom kupcu. Zašto to kažem? Šta je sporno sa ovim hlebom? Zato što možda nekoj baki koja je jela hleb nije bila jasna definicija, znači da su ljudi obmanuti. Nisu obmanuti. A evo iz jednog primjera, jedan je dovoljan, jedna je baka obmanuta. Samo neka se pojavi ta baka i neka kaže ime i prezime. Ja kažem, naši potrošači će da se pojave sa imenom i prezime. To je X baka. Ja ne kažem samo da je vaš proizvod obmanjujući. To je baka da bi se napravila priča i da bi se 9 dana pravila. Ali Ministarstvo zdravlja je krenulo u kontrolu iz naših domena nadležnosti i mi smo krenuli u kontrolu. I svi oni koji budu naše proizvode... Kada ćete imati rezultate tih kontrola? Šta sve kontrolišemo? Vrlo brzo, znači kontrolišemo, ne kontrolišemo tonu sklep, kontrolišemo onu hranu koja je u nadležnosti Ministarstva zdravlja, to su dijetetski proizvodi, a svesni ste i vidite na reklamama i u pisanim medijima, ako okrećete dalje neke od tih novina, vidjet ćete da postoje reklame koje nedvosmisleno upućuju da neki dijetetski... Koja reklame? Recite nam sad, evo imamo sve novine. Ne pratim. Pa kako mogu da kažem? Upućuje da to leči, znači ne može dijetetski proizvod... Možete sve da kažete o ovoj temi, zato što ne nešto nego sve. Ispada, kako kaže gospođa koja je vlasnik Trivita, da je i inspekcija deo orkestrirane kampanje. Nije. Dakle, tržišna inspekcija je postupila po prijavi, kao što uvek postupila po prijavi. Znači, izlazi i kontroliš. Nego nam recite šta je sporno u vezi sa ovim proizvodom. A ovo jeste velika tema i zbog toga se nalazi 9 dana u novinama. Zaista. 9 dana, svaki dan ponovno. Jer stvarno vi mislite da je to slučajno. Stvarno mislite da je to slučajno. A stvarno to vređa inteligenciju i oni koji imaju koeficijent 40. Ljudi kupuju godinama hleb i od jedan put saznaju da su obmanuti u pogledu nekih izjava. Ti ljudi koji godinama se hrane našim hlebom, oni znaju šta taj hleb njima donosi. I ja samo mogu da kažem. Ja tražim reklame ovde drugi zavljaju. Slušam vas. E, sad me saslušajte. Ako izdvojimo biljna vlakna, možemo da ih deklarišemo kao dijetetski proizvod. Ako izdvojimo magnezijum u mineralnom obliku, možemo da ga deklarišemo. Ako u hrani to sve postoji, a postoji zato što klica kad raste,
ona luči enzime, rastvara skrob i ima takvu snagu da zaista ima tu količinu hranjivih materija. To ne može u državi Srbiji da se nikako deklariše, ni kao dijetetski proizvod i ne sme da se napiše da je lekovito. Mi to moramo po sili zakona prihvatiti. Ali ja kao lekar, kao čovek, kao majka, ne mogu kao čovek pre svega, nikada neću prihvatiti da izjavim da nema lekovita svojstva. Kao što znam da kamilica i žalke imaju lekovita svojstva. Ali nikada nisam rekla nekome, nemojte da pijete lekove za vašu bolest, nego se samo hranite. To nikada, nigde nije izjavljeno. Da, treba nam zaključak. Krenut ćemo od vas. Šta je sporno u vezi sa konkretno ovim proizvodom? Da li je on bezbedan ili nije bezbedan? Da li je lekovit ili nije lekovit? Da li je to samo jedan običan hleb, kao i bilo koji drugi, sa samo dobrom reklamom, odlično urađenim PR-om, ili je to hleb koji ne treba kupovati? Ili koji treba kupovati s druge strane? Šta je sporno u vezi s ovim hlebom? Objasnite nam u jednoj prostoj rečenici da svi razumiju. U prostoj rečenici je najjednostavnije da bi svi razumeli reći da sva hrana može da utiče na zdravlje ljudi. I zakon o bezbednosti hrane... Ovaj hleb, reći ću vam konkretno i za taj hleb. Zakon o bezbednosti hrane upravo uređuje bezbednost hrane na taj način da u visokoj meri zaštiti život i zdravlje ljudi. Znači, to je jasno. U ovom hlebu konkretno je došlo do obmane potrošača što se tiče zdravstvenih i ostalih nekih izjava. Šta hoćete kažiti? Da taj hleb ne radi šta? Ne sme ni taj hleb, niti bilo koji drugi prehrambeni proizvod hrana ne sme da se reklamira da leči. E, to je jasno. Vaš stav? Hleb, tonus, jeste koristan, ali, nažalost, privredni subjekt koji ga proizvodi je neslavno završio u medijima zbog svojih izjava na ambalaži. Dakle, ovo je i poruka i svim drugim proizvođačima da paze šta izjavljaju, kako reklamiraju, kakve oglasne poruke stavljaju na ambalažu. Oni moraju da budu istinite. Da li će oni da budu kažnjeni zbog toga? Pa, podnesene je zahtev sudije za prekršaj, da. Znači, to je prekršajna prijava? Da, prekršajna prijava. Koliki su zaprećene kazne? Pa, zaprećene kazne su od 300.000 do 2 miliona dinara. Sad opet zavisi kako na sudu, kako se izreknu. Šta ćete reći kod sudije za prekršaj? Evo ovako, prvo da vama odgovorim, da li je to isti hleb kao svi drugi hlebovi? Evo ovako, tonus hleb nije isti hleb kao drugi hlebovi. Mi smo čak imali kontrolu poljoprivredne inspekcije koja nam je naložila da ukinemo naziv hleb. Zato što po našem zakonu, važećem, pošto mi smo pokrenuli inicijativu da se taj zakon izmeni, ne može hleb da bude nešto što nema brašna. Zato što su po zakonu u hleb su proizvodi od brašna. Tonus hleb je proklijela žitarica koja ima samo oblik hleba. I onda mi, nažalost, po tome nismo mogli postupiti, jer naš ugovor obavezuje da ga mi zovemo hleb bez brašna. Znači, u Hrvatskoj i u Evropskoj uniji je donet zakon da mogu i neke nove vrste proizvoda koji imaju oblik hleba da se zovu hleb. Nauka je jako napreduje u tom pogledu, hvala Bogu, zato što samo znanje nas može pobediti. Samo znanje možemo pobediti sve opasnosti koje nas vrebaju iz hrane, vode, okoline itd. A toliko je nauka napredovala da mi samo sa pravilnom ishranom, pravilnim razmišljanjem možemo jako dugo da živimo. Japanci i Skandinavci imaju najduži vek zato što puno znaju biljnim vlaknima. Ali ste vi završili kod sudije za prekršaj. Šta ćete reći sudu? Još veću štetu od toga imam, zato što je, bez obzira što to sve još nije usaglašeno, još nije došao pravilnik, nama je juče poljoprivredna inspekcija naložila da hitno, odmah, menjamo ambalažu. Iako još niko nije usaglašen, puni su rafovi tih nekih ovakvih i onakvih izjava, jedino tonus hleb ne sme da se prodaje. Hoćete promeniti? Naravno da ćemo promeniti. Već danas nas nema u Delezu, a od sutra nadamo se da ćemo uspeti nešto da promenimo. U Blicu se neistinito govori da će i drugi naši kupci, to je lanci, da povuku sa rafova, što nije istina. Nama nije naloženo da povučemo robu iz prometa. Naš proizvod je zdravstveno bezbedan, radi se po HACCP standardima. Tu ništa nije sporno. Sporno je oglašavanje koje je jedino kod ovog hleba. On se proizvodi, da vam kažem razliku. Odnosno, mislite ta igra reči, da li je lekoviti ili leči? Da. On ne leči sam. Niko nije rekao da leči, niti je to kome preporučeno. Samo da vam kažem, da li je to ista vrsta? Znači, prvo, ne bi smelo da se zove hleb po našem važećem zakonu. Eto, morali smo da ga zovemo hleb kad jeste hleb, tako se i koristi.
Druga stvar, tonus svet se proizvodi dva dana. Recite glasno to slobodno što ste rekli sada, ne morate da šapućete. Da, to je u nadležnosti kolega iz poljoprivredne inspekcije. Imamo saznanje da je poljoprivredna izdala rešenje da u tom smislu da mora da se upodobi sa pravilnikom. To je da se ne zove hleb. Ne može da se zove hlebom nešto što je napravljeno od celog zrna. Od prokljeli žitarica. A ne od zrna. Od celog zrna može, sad ću da vam kažem. A ne od brašta. Gledajte, ako pravimo hleb od celog zrna, ništa nismo da vam kažem uradili. Niste razumeli, niste razumeli. Ja sam potpuno razumeo. Ja ću doći ponovo za, ako treba, ja sam potpuno razumeo, ali se plašim da, da velika većina naših gledalaca. Molim vas samo da pitali ste me za razliku. Da mi dozvolite da kažem razliku. Može? Vrlo kratko, zamolit ću vas zbog brašna. Znači, on se pravi od prokleli žitarica, svi se pravi od brašna. Kod njega se pšenica dva dana pere i sklijava i onda se poništavaju efekti fitinske kiseline koja ostaje. Ja molim samo potrošače, ljude, da dosta iščitaju o fitinskoj kiselini i da vide zašto je celo zrno, integralno brašno, crni hleb štetan za zdravlje ljudi. Ja zaista pratim sve novine što se tiče ishrane i biohemije hrane koju jedemo. Jako je bitno šta mi jedemo. Dobro, zato što ovo je potpuno nova teza sada koju ste bacili. Evo samo da vam kažem. Generacija ljudi rođenih 50-ih, 60-ih, 70-ih je krupnija od svojih roditelja koji su rođeni 20-ih, 30-ih, 40-ih. A moj otac i majka su jeli integralni crni hleb. Imali su mleka, pošto su živjeli u Crnoj Gori koliko god hoćete. Ali su sitniji nego mi koji smo odrasli na belom hlebu. To može da se uradi epidemiološka studija. Ja pozivam lekare da se time pozabave. Mm-hmm. Ne možemo satanizovati samo beli hleb. Možda samo... Pazite, svi aditivi su dozvoljeni. Možda da zaključimo sljedećim. Dakle, da li postoji nekakva opasnost iz ugla države, recite vas dvojica, i vi iz ugla proizvođača, za onoga ko danas ode u prodavnicu i poželi da kupi tonus hleb? Da li je ovaj hleb bezbedan za upotrebu? Nas to interesuje. Može da kaže samo proizvođač i eventualno ako su kolege uradile uzorkovanje i izvršile ispitivanje zdravstvene ispravnosti. Ali mi tražimo od vas, dakle, vi ste predstavnik države. Jeste? Vi kao država morate da vodite računa o nama potrošačima, o nama kupcima i mi to od vas očekujemo. Dakle, mi očekujemo da vi kaznete svakoga ko napravi neko delo, ne samo prekršeno, nego i krivično. Tako? Ali očekujemo da nas država potpuno stoji iza nas kada je bezbednost nekog proizvoda u pitanju. Vi to razumete, ali to potpuno... Apsolutno je jasno i slažem se sa tim da svaki proizvod, ne samo tonus hleb, ako je on bilo koji možda drugi proizvod, bilo nepravedno koji, ili na neki drugi način satanizovan ili je... Dobro. Nešto loše rečeno. Da li biste vi danas kupili tonus hleba? Pa ja ne jedem tu vrstu namirnica. Iskreno rečeno. Ne, ali to nije odgovor. U kontekstu ove teme, da li biste kupili tonus hleba ili ne? Pa morao bi prvo da stavim na očaj da pročitam šta piše na deklaraciji, jer inače uvek čitam deklaraciju svakog proizvoda koji kupujem. Da li biste vi kupili? Tako da bi morao da odlučim. Ja apsolutno smatram da je tonus hleb koristan. Aha. I... jednostavno smatram da je opet, kažem, proizvođač neslovno završio zato što je stavio izjave koje je stavio, a mislim da narod koji kupuje taj hleb kao lek, to je opasno, znači ne treba da veruje da je to lek. Znači, ali je ja to koristan. Ja tu rečenicu tražem od početka vašeg gostovanja. Da. Hvala vam. Pa i mi nismo nigde izjavili da je to lek. Hvala vam puno što ste. To je hrana koja može da leči. Da. I hrani i leči. I vama hvala što ste. Ja sam sigurna da je to tako i moji potrošači to znaju. A otvorili ste još jednu veoma interesantnu temu. Ja bih volio da budete poslušati. Ja bih, i ste poljoprivredna inspekcija. Da. Da, i da nastavimo ovu temu jer je već 9:21. I molim vas da se otvori tema o crnim hlebovima, o fitinskoj kiselini i na to sam svaki mislio, čovjek sam neka, neka samo uporedi generacije. Ja znam, imam 35 prvih rođaka, znači od rođenih tetke, strica, ujaka. Svi smo krupniji od svojih roditelja. Svi su odrasli na crnom hlebu, a mi smo odrasli na belom hlebu. Hvala vam što ste tek ove generacije 80. i 90. imaju dijabetes tipa 2 zbog nečeg drugog. Hvala vam. Hvala i vam.